Kao lekar imala sam prilike da vidim ženu koja dolazi s vama odrana razgovora. Ja inače lečim od depresije. I ona je sa aspekta depresije nešto bolja. A pitam je li imala neki saobraćajni udes. Ona kaže ne, tukao me muž. Ja kažem, pa li si ga prijavila? Ona kaže, pa tukao me moj muž. Dakle, prvi pokušaj verbalizacije ili motorne aktivnosti nasilja, dakle, seksualnog, psihološkog, fizičkog nasilja, treba shvatiti najozbiljnije. To nikada nije šala. Jedan sin i jedna ć. Nasilje utiče na sveokupni psihosocijalni i fizički razvoj dece. I žena kaže, ja ću da napustim počinioca nasilja. I počinilac nasilja, kada vidi da je žena donela odluku da će je izgubiti, počinje sa manipulativnim oblicima ponašanja i kaže, izvini, nisam ja kriv, alkohol je kriv. Ona razmisli i stvarno kaže, pa da, on je drugi čovek kad ne pije. I nama žrtve to često kažu, samo kad popije, onda je problem, on je drugi čovek kad ne pije. Ili kaže, kada pričamo o izgovorima za nasilje, kaže, stvarno, izvini, šef me je iznervirao, znaš da imamo problema, ja dođem kući, ti mi samo nešto zvocaš, stvarno, izvini, neću više nikad. I ona, kuće. Jedna žena mi je rekla, ali Nado, ja volim moje zavese. I ja joj verujem da ona voli svoje zavese. Ona je te zavise zaradila prodajući šljive na pijaci. To je njena kuća. Tu dolazimo do imovinsko-pravnih postupaka. Zašto mi zanemarujemo imovinsko-pravne postupke kod žrtava nasilja u porodici? Nakon izricanja hitnih mera, mera porodično-pravne zaštite, nakon završetka krivičnog postupka ili dok on traje, mi moramo da pružimo podršku žrtvi za imovinsko-pravne postupke, jer je ona ceo život radila i na neki način, a sve će naravno to sud proceniti u skladu sa svojim principima rada, ima pravo na imovinu. Mi moramo dugoročno integrisano da radimo i sa žrtvama i sa počinjocima u skladu sa njihovom odgovornošću, u skladu sa zakonskim propisima. Odgovornost počinilaca ili učinilaca za nasilje u porodici je uvek ista. Dakle, i uvek je na njemu, nije na žrtvi. I to je onaj kamen spoticanja, rekla bih, u našem sistemu, gde se dešava da prilikom postupanja po nekoj prijavi, profesionalci koji postupaju nekako zamene te uloge, pa kažu da ona nije to i to, onda on ne bi ovo. Ili, da mu je, to se često vidi kod, recimo, održavanja ličnih kontakata dece i roditelja, da mu je ona dala da viđa dete redovno, on ne bi uradio to i to. I onda mi prebacujemo celu priču na nju i bavimo se time da li je ona rekla nešto, da li mu je odgovorila, a ne na krajnji ishod, na ono šta je on kao učinilac uradio. Zato je vrlo važno postaviti stvari, znači gledati ih iz pravog ugla. Dakle, počinilac jeste uvek odgovoran, on je imao mogućnost i opciju da reaguje drugačije, nije tako učinio, nego je išao metodom jačeg, dakle, primenio je silu i mora biti za to odgovoran.